Ovo je osmogodišnja škola Jovan Jovanović Zmaj u Stopanje. Ovo je stari bunar sa koga smo nekada pili vodu. A u ovom delu planiramo da napravimo jednu lepu česmu odmah pored trotoara i puta. Ovo je zapadni deo škole, napravljena ranijeg datuma. Na tom mestu bilo je vežbalište. Tu smo radili fizičko vaspitanje. Nastavnik je bio Goma iz Medveđe. Tu je samo bilo jedno vratilo i tu je atrakcije izvodio Mila Jablanov. Podigne se na šipku, podigne nogu pod koleno i obrće se, a mi gledamo te njegove fizičke sposobnosti. Evo ovde imamo i dečji vrtić. Kapitalno delo u poslednjih 30 godina. Ovde su stare lipe i bile mnogo mirisnih dana ove godine. Ovo je fiskulturna sala. A ovo je sportsko igralište, kako ga mi zovemo, poligon. E pa to sam došao da vidim u kakvom je to stanju. Jer 1964. godine su neke sprave postavljene. Za vreme nastavnika Blaže Cvijetića. Ovde se nekad skakalo u dalj. To je bilo i obavezno za decu da se vidi ta njihova sposobnost. Tako da ovde ima pesak, ali treba da se prokopa i da malo profesori izvedu ovde decu i da skaču, jer tu se vidi sposobnost deteta. Ovde je bilo neka strelište. Vazdušne puške i to je bio deo časa za fizičko vaspitanje. A ovde, ovo sada služi da neko sedne i da gleda nešto, ali ovo je bilo vrlo važno da deca ispravljaju kičmu i da se podvuku dole i da prođu kroz ove rampe. Ovde se pomalo igra i košarka, ali teren je dosta u lošem stanju i to trebalo bi da se asfaltira. Verovatno to škola ima u planu.
Ovde je nekada bila jedna stara kruška i tu su deca, kad stignu kruške uzreje, deca su jela. Evo, neko je posadio neku novu, vidjet ćemo šta će sa njom da ode. Dobro ovde ima ove penjalice i to je dobro. Samo treba da se koristi, a kako što vidimo ovde, ovde nema stopa, izgleda da đaci to ne koriste. Ovde ima i male stative za mali fudbal. Nije skoro pomerano, izgleda da niko nije imao posla sa njima. Evo, ovo nije dobro. Ovo je postavljeno, to je bila greda gde su deca išla s koncentracijom, znači preko te grede, ali danas samo stalo gvožđe i to treba da se povadi, jer opasno je, oštro je. Ovde je nekad bio stalak za konopac, gde su deca se penjala i, kažem, pokazivala svoje sposobnosti za penjanje na visinu. Ovde su bile uljaške, ali nažalost one više ovde ne postoje. E, najviše zbog ovih vratila sam došao, jer ona su postavljena 1964. godine. Dobro farbano je to i ko hoće može da se protegne i da malo ispravi kičmu. Tamo je zgrada gde su učenici mogli da se skinu sportsku opremu i leti i izađu na vežbalište. Dobro je što ima osvetljenje na sve četiri strane i što leti može da se upali svetlo i da omladina dođe i da igra u vremenu velikih vrućina. A ovde je i stative za rukomet, a i za mali nogomet. Možda treba malo da se popravi ovaj teren, ali dobro. Eto, to je to. Šta još da kažemo? Dobro pokošena je trava, samo treba da imamo što više oni koji vežbaju i bavi se sportom. Ovo je park Milana Dunjić. Dosta je to neuređeno. Ovde imamo i neko drveće koje je posađeno davne 1920. godine, a evo je ovde jedna mečija leska. Plac ovog poligona je bio voćnjak Milana Dunjića, ali država mu je to oduzela kao državnom neprijatelju. Šta je tu je? Bog sve vidi. Pozdrav iz Stopanje. Ali još nešto idem da vidim. Dvorište je lepo uređeno. I evo ovde imamo male kontejner za otpad. E, sad mogu da kažem. Pozdrav iz Stopanje.